I ovoga puta je televizija Rubin za 3 prvoplasirane škole koje su se takmičile u okviru kviza 5+, pripremila nagrade. Treće mesto pripalo osnovnoj školi Vasa Stajić, koja se nalazi u Mokrinu i najveća je škola po broju đaka od svih seoskih škola. Đaci iz Mokrina su do sada u svim takmičenjima kviza 5+ uspešno osvajala 3 prva mesta. Roditelji su sve vreme upoznati sa radom i sa pripremama i sa tim koliko su deca uključena i roditelji ovih učenika vole što su njihova baš deca dobila priliku da pokažu svoje znanje. Oni su vrlo ponosni, u našem selu se prati redovno kviz, jednostavno svaki put kada čujemo kada će biti termini kviza, mi obavestimo roditelje i meštane sela, a mi u našem selu u Mokrinu smo veoma ponosni na decu, na učenike i radujemo se bilo kom pozitivnom i lepom povodu da učestvujemo. Veoma sam zadovoljan učešćem na kvizu i ovo mi je drugi put. Šta je ono što bi mogo da izdvojiš kao pozitivno, šta je ono što ti se nije dopalo, da li postoje neka ekipa od koje si strahovao, da li postojala neka ekipa koja te oduševila? Pa ne, mi smo bili sigurni u sebi i mislili smo da ćemo postići dobar rezultat kao što i jesmo, ali sticajem sreće nismo uspeli da dođemo do finala i osvojimo prvu nagradu. Šta je ono što ti se dopalo? Pa sve igre su mi se podjednako dopale, opšta kultura, zanimljiva geografija i tako te malo igre na sreću i... A što ti se nije dopalo? Ništa. Mislim, sve igre su mi se dopale. Na drugom mestu đaci osnovne škole Feš Klara su pokazali koliko znači dobra saradnja, zajedništvo, usvojene sugestije nastavnika, ali i drugarski odnos. Ovo je prvi put da se ova škola nađe među prvi 3. Ja u svemu ovome nisam usamljena, sa mnom je koleginica sve vreme i nas dve sve ove stvari radimo zajedno, tako da je odabir, moram priznati, bio veoma lako zapravo, jer odeljenje u kojem su ova deca jako dobro poznajemo i sa njima radimo od 5. razreda, oni su sjajni, talentovani, šarmantni, duhoviti i pravo je zadovoljstvo raditi sa njima. Tako da ovo je jedan vrhunac, sad završavaju 8. razred i ovo je bila idealna prilika da se prosto i mi pozdravimo sa njima i oni sa nama na jedan ovako lep način. Mi smo imali tako neko verovanje da kad su obe nastavnice tu i jednostavno taj plavi, ili da? Plavi sto, to nam je bila neka sreća. Čini mi se sa Mokrinom da smo dobili crveni sto. Mi smo se tu tako prepali. Znači, mislili smo gotovo je, gubimo definitivno. I sreće nekako za 5 poena, čini mi se da smo ih pobedili. Posle toga smo bili presrećni. A u finalu definitivno glavni krivac jeste i nastavnica geografije koja je bila sprečena da dođe i mislimo da zbog nje nismo pobedili. I na prvo mesto, očekivano i sa najviše takta, svoj uspeh su pokazali đaci osnovne škole Đure Jakšić. Na vrlo smiren i dostojanstven način doneli su pobedu školi koja je poznata u Kikindi zbog niza takmičenja, angažovanja kako đaka, tako i nastavnika, te je uspeh bio i očekivan. Mogu da istaknem da smo i prošle godine osvojili 3. mesto, evo ove godine 1. mesto. Deca sa kojim sam radila su stvarno pokazala izuzetno znanje, radili smo od negde kraja novembra, eto dok se emisija nije završila, sve oblasti, razne pitanja i pantomimu što se njima jako dopalo. To su osmaci, Jana je bila prošle godine takođe u timu i misle da su baš se fino snašli, fino su, znači ekipa je baš bila onako, ne znam da li će mi se ponoviti iduće godine tako. Ja sam iskreno, meni je prvi put da učestvujem ove godine u kvizu i ja sam imala neku pozitivnu tremu koja me onako odstakla da još više radimo i vežbamo i da smo mi jedan tim koji hoće da osvoji nešto za našu školu i da osvetla obraz. I stvarno mi je drago što smo učestvovali, što smo osvojili ovu prvu nagradu i iskreno promenila bih samo pitanja koja su onako bila ponekad su teža i lakša, ali ipak to je kviz i to je, ne možemo sve znati, ipak to je neka borba znanja.
Sve ostale škole koje su učestvovale takođe su bile u približnom rangu, te je na ovakav način i dokazano da se đaci i nastavnici trude, da im je svima zajednički cilj da iz osnovne škole đaci izađu sa što više znanja. Redakcija naše televizije Rubin polako se priprema već i za sledeću sezonu, kada će neka nova generacija dobro pripremljenih učenika kroz zabavu i upoznavanje sa vršnjacima i uz mentorstvo svojih nastavnika pokazati da znaju i to za 5+.